so rainbows and a bonus. Ćao, danas smo u emisiji Šta ja znam. U osnovnoj školi Simeon Renicki intervjuišemo mlade talente 7. i 8. razreda. Šta voliš da radiš? Ja se zovem Milan Đodan i trenutno sviram harmoniku već 5 godina. Znači, baviš se muzikom? Pa da. Zašto baš harmonik? Pa ja ne znam, kad sam bio mali, to me privlačilo. Harmonika pa harmonika i tako sam ostao. Šta je bilo najteže na početku? Šta ti je bilo najteže da savladaš? Pa ne znam, sad momentalno ne mogu da se setim, ali svašta je tu bilo što je neko usporavalo rada, ali uspeo sam. Nije bilo ništa baš toliko teško da ne može da se savlada. A šta je bilo prvo? Se sećaš što si naučio da sviraš? Pa ne sećam se konkretno, pošto kompozicija nije imala ime, to je bila neka kao vežba, ali bilo je svačega. Jesi imao neke nastupe do sada? Pa konkretno sa muzičkom školom nisam, ali aktivan sam član tu orkestra u školi od kad postoji i sviram u Narodnom orkestru Kuda Branko Radičević. Znači, otprilike osim kućnih nastupa ti nisi ništa više imao? Pa slabo. Planiraš možda da se posvetiš profesionalno harmonici, pa možda i završiš muzičku školu? Pa verovatno, pošto bliži mi sad kraj niže muzičke, možda bi nastavio srednju, pa čak i akademiju. Znači, harmoniju kao instrument mnogo volim i poznajem dosta proizvođača, harmonikaša, interesujem. Jesi od nekog nasledio talenat ili si, eto, otkrio tako što si otišao u muzičku školu, uzeo harmoniku i svirao? Pa, konkretno u mojoj porodici niko do sad nije svirao, bilo tu nekih amaterskih pokušaja, ali niko ono baš konkretno da svira. Nešto sam jednostavno želio sam da sviram i tako je sve krenulo. Obično dečaci vole gitaru, a ti harmoniku, zašto baš? Pa ne znam, neko ja sam i kao male bio više stil narodnjaka, tako da harmonika je ostala. Trenutno vladam s tim nekim stilovima sviranja i klasike, i narodnjaka i dosta stilova muzike. Kako se zoveš ti i čime se baviš, šta radiš ti? Ja sam Bojan Ranić i sviram klavir. Koliko već dugo ti sviraš klavir? Pa, sviram 5 godina, upisao sam u muzičku školu i zainteresuo se za takvu muziku, slušao sam muziku iz filma i svidjela mi se ta muzika, pa sam je tražio na internetu. To je bila muzika za klavir i odlučio sam da se upišem u muzičku školu i eto, idem već 5 godina. A šta je tebi bilo na početku najteže savladati kada je klavir u pitanju? Pa najteže je bilo ruke uskladiti, to je jedna od najtežih stvari. Šta je ono što si ti prvo naučio da sviraš? Pa naučio sam sonatinu da sviraš. To mi je dala moja profesorka i to mi je bila jedna od prvih najlepših kompozicija. Jesi imao do sada neke nastupe ili možda neka takmičenja? Nisam išao na takmičenje, ali imao sam nastupe, javni nastup za roditelje, tako i koncert, svirali smo. Kako je izgledao taj tvoj nastup? Je li bilo treme? Bilo je treme. Pogrešio sam jedno malo, ali sam se ispravio i dobro je prošlo. Koji je najveći strah jednog muzičara kad izađe pred publiku? Pa najteže je bilo da ne pogrešim. Najveći strah je to, pošto bojim se da ću zaboraviti dalje da nastavim. To mi je nekako najgore. Osramotio bi se kako ne bi nastavio. Reci mi, da li možda planiraš u buduće da upišeš višu muzičku školu i pa, da se profesionalno? Pa hteo bih da upišem višu muzičku, treba još godinu dana da idem i da završim. Jesi od nekog ti nasledio talenat? Pa mama ima sluha i svirala je malo i brat je išao, ali je prestao. Tako da možda sam od njih, ja sam zavoleo jednostavno muziku, slušao sam, volim da slušam muziku i... Znači, jednog dana ćeš biti profesionalni muzičar. Pa ja se nadam. Možemo da kažemo poznati muzičar. Da. Ja sam Marina Mihajlović, volim da igram folklor, zumbu i salsu. Koliko dugo već igraš folklor? 2 godine. Šta te je privuklo? Pa ne znam, volim da igram i to mi je baš zabavno. Jesi imala do sada neke nastupe sa folklorom? Da, imala sam u Kisaču i Bačkoj Topoli. Kako je izgledao taj tvoj nastup? Se sećaš možda s obzirom da si počela pre 2 godine, kako je izgledao prvi nastup pred publikom? Pa prvo je bilo nervozno i plašila sam se da ne pogrešim, ali posle je bilo sve bolje i bolje. A šta se desi kad na bini pogrešiš? Pa
pa ispravim se, krenem dalje i ispravim se. Kako uskladiš školu i probe i zumbu i sve to zajedno? Je li ti teško da se posvetiš svemu tome? Pa jeste, kad idem posle podne malo mi je teže da idem, ali kad idem ujutru lako mi je. Na salsu i ne idem baš često jer mi folklor i salsa u isto vreme počinje, ali zumbu često idem. Što se folklora tiče, je li ti je bilo teško možda na početku da se navikneš kako ćeš biti prihvaćena, oni su vjerovatno mnogo duže od tebe tu. Je li tu bilo malo teškoća? Pa jeste, prvo sam se upoznala s jednom drugaricom i onda me upoznala sa svima i sad se lepo družimo. Jesi planirala nekad možda i imala momente da želiš da odustaneš od folklora? Da, imala sam. To je bilo u Kisaču kad smo nekog zezali, ne pomeni ja koga, i tu sam poštela da odustanem. Plakala sam i... Šta je presudilo pa si ostala? Pa ne znam, to mi mama govorila, nemoj da odustaješ, idi i tako. Jer mama mi je Slovakinja pa mi pomaže. Jesi se volela sada folklor? Pa sad jesam. I sad ne planiraš da odustaneš? Ne. Ja sam Milica Sredin i bavim se folklorom već 9 godina. Već 9 godina igraš folklor? Da, od moje 4. godine. Za 4 godine, kako je to izgledalo stati među one ljude na binu i igrati? Pa sad ne mogu tačno da se setim, ali bilo mi je malo, zato što sam bila mala pa mi je bilo čudno. Nisam znala da li ću se snaći i da li ću uspeti u tome. Zašto baš folklor, Milice? Pa, moja mama igrala folklor 10 godina, ja mislim, i onda me ona, kad sam bila mala, upisala i kako sam rasla, to mi se mnogo sviđa i nastavila sam s tim. Za ovih 9 godina pretpostavljam da si imala jako puno nastupa. Da, svake godine imamo novogodišnji koncert za Vaskrs, imamo vidovdanske susrete i to su jedni od onih najčešćih nastupa, ali uvek iskrsnu neki manji nastupi. Za ovih 9 godina, da li postoji neki nastup koji bi ti posebno izdvojila da ti je ostavio neki utisak na tebe? Da, sad, 16. aprila smo išli u Hrvatsku u Pulu i taj nastup mi je bio jedan od najvažnijih, zato što je išlo samo nas 8 devojaka iz grupe od većeg broja i onda mi je bilo drago što sam ja upala u tih 8 i taj nastup mi je bio baš bitan. Do sada osim Hrvatske, gde ste još putovali, gde ste bili? Prošle godine smo putovali u Slovačku. I kako je tamo bilo? Pa tamo je bilo dobro, tamo smo imali, svaki dan smo imali nastupe i bilo je naporno malo, ali uspeli smo. Bilo je super. Je li vredno truda? Jeste, jeste. A preporučuješ svojim drugaricama da probaju, da dođu, da upišu, pa čisto eto, ako im se svidi da ostanu, ako ne... Preporučujem zato što je jako zabavno i zato što se svi puno družimo i mnogo se volimo svi i ta putovanja su nam jako lepa, ali ne verujem da to baš njih puno interesuje. Pričali smo i sa tvojom drugaricom o greškama na bini. Šta kada se tebi desi neka greška? Kako se rešava taj problem? Pa, meni se to ne dešava toliko često. Par puta mi se možda desilo da izgubim korak, ali uvek pogledam u drugaricu do sebe ili neku preko puta i onda uhvatim korak. A jedno mi se desilo da mi se odvezao opanak na sred scene i to mi je bilo malo teško zato što mi je spadao, ali sam uspela da... Važno je samo nastaviti kao da se ništa ne dešava. Da, da se nasmejemo i da se ne vidi da smo pogrešili. Zovem se Nikola Jovišić i treniram fudbal. Nikola, koliko već dugo treniraš fudbal? Pa 4 godine. Šta te je privuklo? Zašto baš fudbal? Pa ne znam, od kad sam bio mali stalno sam išao ovde na fudbalski teren i igrao sam sa drugarima. I ne znam, odlučio sam da krenem da treniram. Jesi do sada imao neke važne utakmice na kojima si ti bio? Pa jesmo, u Novom Sadu imali smo jedan turnir, ali nismo stvarili neki veliki uspeh zato što je bila dosta velika konkurencija. Išli smo sa školom na nekoliko takmičenja, ali ni tu nismo uspeli da se plasiramo dalje. A kako izgleda jedna vaša priprema za utakmicu? Pa pre utakmice treniramo, vežbamo. Je li istina to da bez prijateljstva u jednom timu nema ni pobede?
Pa jeste, istina, moramo da komuniciramo između i ne smemo da se svađamo na terenu. Ako neko pogreši, nema veze, ne smemo da se svađamo, pošto onda nećemo moći lepo da igramo. A kada se desi da izgubite neku utakmicu, kakva je atmosfera onda u timu? Pa malo se iznerviramo, ali nema veze. Onda se sledeći trening potrudimo da naučimo to što smo grešili i da ispravimo u sledećoj utakmici. A kako izgleda kada tim pobedi? Pa naravno svi budemo srećni i onda na treningu nekad donesemo piće neko i onda slavimo zajedno svi. Reci mi, šta misliš, evo sada je sve više moderno da vidimo i devojčica u fudbalu. Šta misliš ti o tome? Pa dobro, ima malo devojčica, ali ne znam, to mi nekako nije sport za devojčice, zato što je to grup sport, ali ne znam, ima i devojčica koje treniraju. A šta misliš, kako bi tvoj tim reagovao kad bi u suprotničkom timu bila neka devojčica koja bi postigla gol? Šta bi bilo onda kod vas? Pa, verovatno bi nas bila sramota, pošto bilo bi nas sramota. Da, i pored vas toliko, pored jedne devojčice, da izgubite utakmicu. Pa, ne znam, ja mislim da nema devojčica koje treniraju sa muškarcima, tako da to ne može da se desi, ja mislim. Ko je tvoj fudbalski uzor? Pa Messi. I za kraj, za koji tim navijaš? Barcelona. Kako se ti zoveš i čime se ti baviš? Ja se zovem Dušan Kačar, treniram fudbal već 5 godina. Dušane, zašto baš fudbal? Pa ne znam, još od malih nogu ja sam sa mojim drugom stalno išao na teren, tu smo igrali ovde u sali isto pre kad se otvorila škola, mi smo bili u drugom razredu i tu smo dolazili na treninge. Trenirali smo, mislim, zajedno. Ja sam malo pre njega počeo, ali dobro, zajedno smo išli uvek. Jesi da sada ti imao neke utakmice važne na kojima Da, pa išli smo već na jedno 15 turnira, na 12 smo postigli neki rezultat, prvo, drugo ili treće mesto. Uvek prvo ili drugo, a bude i treće. A šta se desi kada za ovoliko izmakne ono prvo mesto i dođete na drugo mesto? Kakva je atmosfera? Pa da, nekada svi budu onako neraspoloženi. Krivo im je zato što nekada bude izjednačeno, ali mi smo imali malo loši rezultat od ove protivničkog tima, pa onda oni prođu, a mi ne, i tako. Ne budemo srećni. Kakva bude atmosfera u timu kad izgubite neku utakmicu? Pa budemo tužni, mislim. Nije sada smak sveta, ali nije nam drago što smo izgubili. Jesi ti možda nekad odlučio u nekoj utakmici i postigao neki gol koji je... Da. I kako je tad bilo? Kako je to izgledalo? Ne znam, bio sam srećan. Hoćeš nam ispričati kako je bilo kada si ti postigao taj odlučujući gol? Pa, ne znam, ja sam bio presrećen kad sam ja odlučio utakmicu da mi pobedimo, pošto tad je bilo izjednačeno i ja sam dao gol i mi smo pobedili. I to je bilo da prođemo, da igramo polufinalu. Ja sam, ne znam, bio sam presrećen. A pratiš ti utakmice? Pa pratim najviše one strane, ne gledam uopšte ove naše domaće, ne znam zašto. I ko je tvoj fudbalski uzor? Cristiano Ronaldo. E, zbog čega onda? Pa zato što je dobar, ne znam, meni se on najviše sviđa. Od domaćih timova, koji ti je onako malo draži? Pa ne znam, ne pratim Partizan možda, ne znam. Pratili ste emisiju Šta znam, vidimo se sledeće nedelje, ćao!